Ты наиболее любишь? Кон не узнал. Дай за мир. Я Юла не узима. Па я не. Ништо чудно. Ти си имаш срећу, та имаш. Дай, ово тај су? Ага, ово. Ево, ево. Ко не је узео? Леки, узестави. Па дај, ајде. Може поратак у тебе? Ајде. Ајде, ајде. То је то. Нема ли више? Ајде.